novi klip, danas ćemo igrati Bombit sedmicu, kao što smo obećali. Već ćemo da snimamo novi klip i znamo da nekako lepo nas ne čujete, zato što nam nije toliko pojačano, ali plaćat ćemo. Igramo Bombit 7, kao što Bombit 3. Ok, uzet ćemo... Ajmo taj. Ha, ja bih pa kola. Ne, ajte, nema se. 2, 15, 10. Christmas Božić. I ako svi znate da je danas vrućina, molim vas, pišite nam komentar. Ne, mlati. Šta? Ne, ja ću roze. Ljubit ću. Roze. Rozina lepša. Hajde. I možemo da počnemo. Da, ljudi, znači, kladimo se da će... Ovdje, šta je ovo? Hvalimo se da će ovaj klip da bude malo, najviše 10 minuta. Da. Što ljudi stvarno... Tata će da nam dođe, ljutiće se, Oni. Ne, ljudi, ali ozbiljno. Oni prošli klip je stvarno imao 1 like i 9 pikada. Nadam se da će ovaj bad ima 30. Nadam se da će ovaj bad ima 30. Ovi su se sami ubili. A dobila sam konjića. Ok, znači ljudi, nadamo se da će ovaj bad da ima 30. Kao što vidite sad idemo malo brže, zato što smo stavili nešto, ne znam ja. Da ćemo da imamo bad 30 lajkova novom, 30 lajkova novom klipu. I da ćemo da imamo bad 50 lajkova. Eto, znači. Neka bude 50. Nadam se to baš da bude milo, zato što... Svaku ko vam lajku neka napiše u komentarima lajkovo i subscribe-o sam vas. I mnogo vas volim i ako vam se sviđu još klipova, lajkujte i mi ćemo to podržati ako želite još. I da, bit ćete, možda ćemo s vama da igramo neku igricu, na primjer GTA ili nešto tako. Da, ali GTA ćemo kasnije da počnemo. Vidite, sad idemo malo brže zato što rekli smo vam, malo smo nešto ubrzali. Ali dobijamo puno patika, tako da ništa nije to problem. A Čekić! Ovi se sami ubijaju. Vidite da su malo debeli. Ja, odmah sam se zagladala. Bože, lajko si šlopila. Sreće, imam štit. Idem ja. Dalje, znači, bar da stignemo do 50 subscribera. Da, to će nama da bude baš milo. Moramo da idemo bar do 1 milion subscribera. Znači, bar do 50, 60 za sada. Ako prekinemo klip, zato što on tata nam dolazi. Ej! Moram da te zarobim. A ne, on je mene. Ti ćeš mene da zarobiš. Ti ćeš mene. Saj bombu! Skupa! O, ma daj, sad! Imam vatru, sad ću da ga ubijem. O, ma daj! Kako smo mi pobedili? Dress up! Imam više tebe. Dalje, znači, molim vas, napišite u komentare kogod, znači, napišite lajkovo sam vas, subovo sam vas na kanalu. Zabavila. I pozdravit ćemo vas i bit će veliki pozdrav za vas. Sve ćemo vam odgovoriti. Da, pravit ćemo jedan klip. Gdje ćemo da odgovaramo na... Da, na pitanje, na questions and answers. Ok, već 5 minuta snimamo. Samo da bi mi ne neskino pije. Me i tebe neskino. Pa su nebao do sada. Hamer. Ajde. Ajde, slabno pucam, ja sam dole. Hoja. Mogu si meni da ostavim. Ti si stvarno smotan. Da, ne pa da umaviš ovu bombu. I da, piši nam u komentarima koje igrice hoće da snijemo na kanalu. Da. I znam da sad nema facecama na ovom klipu, ali... Ne znam kako se sam to vidim. I let's it. Nema ves. Vidite, mi smo tužni. Vidite, mi smo tužni. Ako si ti normalno? Da. Možemo da počnemo i sad ćemo da ćuti. Idemo kasa. Ko
znao. Energijski napitak. Patik je za brzinu. Patik je za brzinu. Patik je za brzinu. Patik je za brzinu. Patik za brzinu. Patik je za brzinu. Oh my god. Samo patik je za brzinu. To je to. Kako sada doći? Daj. Objasni. Ja? Da. Nisam te tako. Postavio si bombu da nije treba. Oma daj. Toliko si smatan. Ok, ljudi, snimat ćemo 5 minuta. Lačemo. Ide. Snimamo već 6 minuta. Ajde. Mi ćemo ovo što brže da završimo zato što tata treba da mi stigne. Ne mlah tebe čuti. To je istina. Da, to se mi čuti. Dobar. Da! Energijski napitak. Zvezdica! Ajde me brže. To. Ubila jednog. Baš kad sam izgubila. Oma daj. Dve bombe od jednom. Zarabila! Wow. I sama sam. Ovo je stvarno neki dobar. I da znate naša maca za maci. Znaš koliko su slatke mace. Sad ove 6 partije moramo da pobedimo. Ajde da počnemo. Sekund. Ok. Ajde. Partija! What? Ok, idemo. Ajde to. To. Freeze dead monsters. Ne, ne, sad. Ajde sad, deset. Ej. Ranch. Ne, znaš da ima pingvini? Ako to je u taj deo. Mislim da nije. Onda nam vas. Već znamo koliko. Ej. Roziraz. Ja sam do sad bila ljubičasta. Bila si da sam. Bože, nisam vidjela. Sama sam se zaledila. Ubivena. Klipa, hvala vam svima što ste pogledali klip, ako jeste, ostavite like, share, comment i subscribe. Napišite koja je epizoda. Ćao! Se. Ćao!